zahvaljujući našem programu ekonomskog razvoja, kao i realizaciji infrastrukturalnih projekata i manjim projekata za očuvanje tradicije kulture naših zajednica. I ova banatska zajednica u Čoki je očuvana, ima neki prosperitet. Posle izvesnog vremena smo postigli da na veća investicija se realizuje ovde upravo baš u Čoki sa 75 zaposlenih. Veliki infrastrukturni projekti povezuju Banat sa Bačkom, grade se most kod Padeja i povezali smo Jazovo sa Ostojićevom. Takođe smo obezbedili sedište manjim kulturnim društvima i naš program ekonomskog razvoja je uložio skoro 300 miliona dinara u ovu zajednicu. Mi želimo da nastavimo ovaj rad i ovaj posao koji je počeo naš predsednik gospodin Ivan Pastor. Pozivam sve građane da 17. decembra zaokružuju broj 6, jer ono što mi radimo to nije samo, ne služi samo razvoju naše zajednice, nego celog regiona Vojvodine i Srbije.